Porodica Nikolić iz Velike Ivanče okuplja tri generacije na istom gazdinstvu koje se tradicionalno bave mlečnim govedarstvom. Dva sina, dve snaje i naš domaćin sa svojom suprugom vredno i složno rade svakog dana kako bi obližnjoj mlekari granice isporučili mleko ekstra kvaliteta. Radni dan počinje pre 5 sati i poznato je da odmora nema, jer stočari rade 365 dana u godini. Pre muže važno je da se obavi dobra higijena vimena kako bi se ispoštovale sve procedure prilikom muže. Na farmi Nikolića u ovom trenutku ima 86 grla, što krava, što teladi, i to je svrstava u veće proizvođače u tom kraju. Štanski muzni prosjek na farmi je u sasvim normalnim uslovima, sada malo ovih dana muči nas mraze, ova iz hladnoća, inače ide od 22 do 25 litara štanski prosjek na farmi. Inače imamo tu krava u proseku od 20 pa do 37 litara mlijeka, zavisnosti od svega ostalog, ishrane i ostalog. Kada govorimo o ishrani, prošla godina je bila puna izazova, repromaterijal je poskupeo, godina je bila teška, rod je podbacio. Kako se vi snalazite sa hranom i da li imate dovoljno? Pa hrane ćemo imati dovoljno. Malo nas je spasno, imali smo dosta zaostatak od prethodne godine i ova godina nam je jeste rodila manje, ali smo imali dosta pripremljene hrane, dosta hektara posejanih i ostalo, tako da imat ćemo. Ja mislim da ćemo sastaviti bez ikakvih problema. Od hrane imamo sve svoje, čak pravimo i koncentrate svoje. Kupujemo malo, kupujemo soju, suncokretovu sašmu i sojinu i premiks. Uz to dodajemo melasu od Treber, to jest od piva, i nabavljam iz Vojvodine šangarepe, nešto kao dodatak. To je što se tiče ishrane, inače seno, silažu, sve imamo našu. I imamo u dovoljnim količinama. Desilo je se ove godine da smo prvu balu, novu, potrošili 1. novembra. Znači, do 1. novembra smo imali stare, prošlogodišnje balu. Krave na farmi su u vezanom sistemu, jer nema ispusta koji bi im omogućio bolje uslove držanja. Objekat je nedavno renoviran i štala je na neki način modernizovana, uz minimalnu upotrebu finansijskih sredstava i veću ekonomičnost. Cilj je bio da se stvore jednostavni uslovi za rad koji će biti praćeni dobrim sistemom za provetravanje štale. Nekada su rađene, imali zeleni planovi, rađene farme sa pločicama, italijanskim, sve unutra. Sada to treba, kad uložiš 60-70 hiljada u jednu farmu, treba to izmustiti od krave. Znači, treba što manje uložiti na početku i što pre doći do otplaćivanja te farme. Mi smo radili to iz naših sredstava sami, snalazili smo se materijale, vidite i sami, nešto su već polovni, nešto to, ali smo napravili dosta ekonomičnu farmu sa veoma lakim uslovima rada. Traktor ulazi unutra, sistemi za đubravanje, sistemi za mužu, sve smo to uradili polako, tako da mi smo veoma zadovoljni što se tiče toga. Provetljivost je velika, nemamo uopšte amonijaka unutra, tako da je to isto zadovoljno. Zadovoljan sam veoma što se tiče štale kako ispala i veoma jeftino. Po mojim nekim preračunima bez sistema nije mi prešlo nekih 10.000 evra, a ovdje imamo 66 veznih mesta. Tako da je to dosta, ja mislim, ekonomično isplativo. Dnevno se na ovoj farmi proizvede oko 900 litara mleka, za razliku od većine stočara koji imaju probleme sa isplatom i kašnjenjem lokalnih mlekara. Kod Nikolića to nije slučaj. Oni imaju samo reči hvale za mlekaru sa kojom sarađuju već godinama. Predajemo mlekari granice, zadovoljni smo veoma sa saradnjom. Dosta je sad, što se tiče mlekarstva, ispoštovan taj poljoprivrednik. Otišli smo i mi smo malo, kažem ti sada, došlo je do saradnje sa bankama, mi imamo kreditne kartice, platne kartice, tako da nije to više onaj prosti seljak kojim mlekara prebaci pare, on je uzeo pare, sve, ne. Sve se snalazimo, imamo sve to, imamo dozvoljene minuse. Mlekara nam izlazi u susret, u saradnju u slučaju da nam nedostatak novca daje nam pozajmice, tako da smo veoma zadovoljni što tiče mlekare. Redovno isplaćuju, redovno odvlače mleko i mnogo mi se sviđa, poštuju naš veće proizvođače. Znači, mi imamo sada trenutno nekih 850 litara do tonu mleka dnevno i mnogo smo zadovoljni sa mlekarom. Veoma redovno uzimaju, znači nemamo, što je još isto mnogo bitno, ja nemam neke velike obaveze prema mlekari, moje je da to pomuzem, da se rastadi, oni dođu, uzu, popune mi otpremnicu, ne moram da ga čekam, ne moram da ja sedim tu dok on dođe i ostalo, uređuje samo moje mleko, tako da je dosta dobro.
Duško kaže da se subvencije i premije za mleko redovno isplaćuju. Posebna cena se postiže za mleko ekstra kvaliteta. U razgovoru saznajemo da je ključ uspeha i zarade u proizvedenoj količini mleka, te da se nikako ne isplati držati 3-4 krave. Računica je jednostavna. Ukoliko farmer želi da postigne dobru zaradu, mora da proizvede preko 300 litara mleka na dnevnom nivou. Redovne su subvencije, jedno, što se tiče premije za mleko je redovno, što se tiče subvencija, ok. Šta je sad malo problem u našoj samoj poljoprivredi i stočarstvu? Nadaju se nekim subvencijama sa 2-3 krave, ne. Nema tu nešto. Ja na 40 i nešto subvencionisani krava, ipak se nađeš neko novca. Ipak količina daje svoje. Znači, po mome, ja sam kako sam ja nešto sabirao, ispod 300 litara dnevna količina mleka nije neka isplativost. Preko 300 litara počinje da bude i dobra cena i počinje da bude neka isplativost. Jer ulaziš u štalu da muzeš i 5, i 10, i 40 krava. Samo provodiš malo duže vremena. Veliki problem u stočarstvu je statična radna snaga. Znači, moraš da imaš tu radnike sve. Ja, hvala Bogu, imam dva sina, dve snaje, koji održavaju tu farmu uz moju pomoć. Pošto su oni sada više glavni nego ja, kažem, ja gledam da im pomogne što više. To je veoma bitno, jer sada veoma teško naći dobrog i poštenog radnika za rad na farmi. A deca hoće to, ja sam i tu da im psihički, finansijski bilo kako pomogne, tako da ovako već može. Primer porodice Nikolić pokazuje da ima nade za mlečno govedarstvo u Srbiji, ali je neophodno imati količinu i kvalitet. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.